raskrinkala ih. Naredno uključenje izazvali veliku pometnju i misiji narod pita. Šta ja svi za vrijeme reklama rekao da ne plaću? Ja sam dobila poziv pre reklama, sve sam čula, pitala je gledateljka. Sedela sam na stolici i prišao mi je folirant i jedan govorila je Maja. Ne zanimaš me, odbrusio je Janjuš. Ja ne verujem u ovo što oni pričaju. Majo, ako si trudna, tak i ne podržavaš, šta ćeš uraditi? Istakla je gledateljka. Ne znam, nikada nisam bila u takvoj situaciji. Niko se nije mešao u moje odluke, rekla je Marinkovićeva.